Dobar dan, ja sam Nemanja Vasiljević, neki me vole, neki me mrze, ali ja za sebe kažem da sam fantastičan. I mislim da je ovo dobar uvod da se zna koja je moja današnja gošća. Jedna jedinstvena, neponovljiva, legendarna Ruška Jakić. Neki me vole, neki me mrze, ja za sebe zaista mislim da sam fantastična. Nadam se da si i ti krenuo mojim stopama, da i ti za sebe misliš da si fantastičan. Da, da. Ovaj, ta vaša izjava je već godinama traje, nekako ste poznati po mnogim vašim izjavama. Da. I Lutko, dobro jutro. Evo nas ovde u vašem kafiću. Na TikToku sam glavna zvezda, mogu da ti kažem. Ali sve je, ovaj, sve je u dobrom fazonu. Počinje se ono ujutru, skuvam kafu, popijem svoj Nesi, onda kažem dobro jutro Lutko i te stvari kad sam to krenula pre 28 godina kad sam počela da radim na Pinku, svi su mislili da sam odlepila. Ali ovaj, tek posle 20 godina su shvatili i tako srećem neke svoje poznanice i kaže, e, da smo se slušali pre 20 godina, sad bi naš život bio drugačiji. Kaže, life coachevi nam uzimaju lovu, a ti 20 godina nas učiš besplatno. Jer ja kroz moje emisije u stvari hoću da ženama pokažem da ne treba odustajati od života, da se ne treba predavati, da ne postoje godine. Ja kažem, ko pita Tinu Taran ili Oprah Winfrey koliko imaju godina? Kod nas je to važno, ima ovoliko godina. Život je izazov. Ja sam pre mesec dana otvorila Fashion Week i napravila, celu Srbiju digla na noge. Dok su svi išli nešto polu goli i ovako gledali ni levo ni desno, ja u trenerci na kojoj je napisano Jugoslovenka, sa osmehom na licu i onda sam shvatila koliko je ljudima malo potrebno da se vrate u onaj stari, dobri Beograd. Svi su postali isti, sve devojke su iste, svi hodaju, niko se ne smeje, ne gledaju levo, desno. I onda se pojavi Ruška Jakić i što rekao Đoka Kortina, bre Ruška, kaže ja sam 20 godina na pisti, nikad nisam doživeo toliko aplauz kao što si ti. Rekao je, to je Ruška Jakić, ili jesi ili nisi. To je ta harizma i taj osmeh koji u stvari ja pružam ne samo gledaocima, nego i svima, gde god se pojavim, svi vole da me vide. Tako je, mislim da ne postoji osoba koja ne vole Rušku Jakić. Evo i na društvenim mrežama svuda se negde vaši neki citati, vaše neke rečenice se vrte, svuda po internetu i stvarno ne postoji osoba koja ne vole Rušku Jakić. Vi ste negde ostavili veliki pečat na televizijskoj sceni i još uvijek imate vašu emisiju koja traje evo punih 28 godina, zove se Ljubav i moda. 28 godina traje Ljubav i moda. Da, počeli ste na Pinku 94. godine. 94. Da, sad se emituje na televiziji Palma, a emisija je i dalje gledana, i dalje imate... Emisija se toliko gleda, ali ono što sam primetila da u prvo vreme su me dočekali onako na nož, jer sam poremetila to televizijsko neko tržište i stalno govorim da je tada čuvena ova TV kritičarka iz politike Branka Džunov od mene napravila zvezdu. Ja sam za nju bila izazov. I ona je svake subote pola strane, ali nije bilo emisiji, nego Ruška Jakić je, kaže, emisija je bila grozna, ali Ruška je uživala. Kao Ruška se obukla na golo, ja kažem, gospođo, ne mogu da se obučem na obučeno. Ili za Ruškine noge treba pokriće, rekao, gospođo, za moje noge treba otkriće. Skoro mi je bila gost u emisiji, kaže, Ruška, stvarno si fantastična kad si sve, jer si shvatila šta je... Ja odjedan put iz tog ravnilovke, kako bih rekla, televizijske, svi su isti, svi dobroveče, ono, znaš, ono, bez ikakve... Pomerili ste granice. Da, pojavila se jedna Ruška Jakić koja je krenula da kaže ja sam fantastična i koja se ovu stvari prvi put obratila ženama i rekla skinite brete, papuče, muž vam otišao pre 10 godina kupi cigarete i nikad se više nije vratio. Prestanite da kuvate sarmu i kiseo kupus, nego izađite. Život je jedan, život nema reprize. Tako je. Tako je. Vi ste negde prvi koji ste pričali o tabu temama otvoreno. To tada, 90. godina, ste bili najveća televizijska zvezda i bili ste neko koji je unikatna na sceni, pa i dan danas. Dan danas ste sam, prvi... tek sad sam, u stvari. Tako je, da. Jesu tek sad, u stvari, žene ukapirale. Šta sam ti ja htela da kažem sa tim dobro jutro Lutko, svi su mislili da sam odlepila. Ali to je ona stvar, ako sebe ne voliš, ne možeš voleti druge. Tako
osmeh na lice, šta se ovo dešava, mi smo postali posle ovih korona, ratova i već svega, postali smo u stvari ravnodušni, što je najgore. Da. Prvi ste govorili o tabu temama otvoreno. I kako to tada izgledalo u Srbiji? Ljudi nisu imali baš komentare kao danas. Danas negde razumeju i vaš put, i vašu karijeru, i vašu poruku. Ali kako to izgledalo 90-ih godina? Tih 94. kad sam ja krenula sa tim svojim pričama, u stvari sam kroz svoj život i kroz svoje uspone i padove htela da naučim žene. Onda su me svi dočekali na nož, kao Ruška je odlepila i tako te stvari. Ali trebalo je da prođe vreme, da sad odjedanputa me žene, recimo, obožavaju. Čak i mladi ljudi kad idem ulicom, jao, vi ste moj idol, mogu da se slikam s vama. Rekao li, vi gledate moju emisiju? Pa kaže, može, stvarno možemo tek sad nešto da naučimo. Tek sada ljudi razumeju tako. Mi se nalazimo u vašem omiljenom kafiću i pijemo omiljeni kapućino i vidim da ljudi reaguju ovde sa strane, nekako smeškaju se i svi su, ja kažem, dobronamerni osmisli, vidim da svi reaguju na vas. Pa jeste. Pa, znaš šta, u ovom poslu ti si mlad dečko i sigurno, koliko ti radiš? Već godinu i po dana sam u mediji. Ja sam na početku. Sad ću ja tebe nešto da naučim. U ovom poslu ne smiješ da budeš anoniman. Ja, recimo, gledam televiziju, jer mi je to posao. Ja 90% tih ljudi koji vode neke emisije, koji se pojavljuju, ne znam im ni ime. Ali ne postoji neko ko ne zna Rušku Jakić. Tako da treba da se izboriš. U stvari, ja stalno govorim da je Bane Vukašinović, kad sam bila glavni urednik Ane, došao da izreklamiram časopis. On mi je tad rekao, slušaj ti, imaš glas, imaš tašt, imaš harizmu, ti treba da se baviš televizijom. Ili jesi danas, ako imaš visak silikona i ako pokažeš sve što imaš, za sve pare što si dao, pa ne znaš gde si krenuo na televiziju ili u kupatilo, to su sada neke nove zvezde i zvezdice koje misle da je televizija i opaka mašinerija. I gledalište ne možeš da prevariš nikad, to da znaš. Koji bi se savete odali meni koji su na početku ove karijera i tako da kažeš? Da se izboriš, da te ljudi prepoznaju. Da imaš neki svoj fazon. Da imaš, da se razlikuješ od drugih. Da. Dobro, Ruška, evo nas, nova godina nam se bliži. Da, jedino što je sigurno, to će da će nova godina doći. I ludilo i euforija. I pevači već više ne znaju gde će restorani, u kojem ćemo restoranu što više para da potrošimo. Od Chanela do, ne znam ni ja, Dolce i Gabbane, do više svega, pravo da ti kažem, smučilo mi se. Je li bitno to da se kaže, da se pokaže da nosimo Dolce i Gabbane, Chanel, Louis Vuitton? Pa znaš šta, kad sam videla skoro na televiziji jednu damu koja je bila obučena u Dolce i Gabbane, ja sam došla kući i rekla, znaš šta, Ruška, ti ćeš sa svojim izgledom, svojom frizurom i svojim šminkom od sad sebi da govoriš vi. Ja koja se oblačim kod Kineza, ovim malim buticima po bulevaru, izgledam 100 puta bolje od njih. To ti je to. Ili jesi ili nisi. Ali u današnje vreme, kada je stvarno loše vreme, sramota je da se hvale šta su kupile, gde su kupile. Mislim, ko da je to važno? Ali to je nažalost naša stvarnost i to su idoli ovih mladih devojaka koje se pojavljuju po ovim reality showima i kojima je životni san da se pojave na televiziji. Jel pratite vi možda reality program i jeste možda dobili nekad ponudu da uđete? Jesam 2 puta. Jedan put kada je bio Veliki brat, a drugo kad je počeo, valjda, ne znam gde je bilo, na Pinku ili na Happy-u, ali nema love za koje bi ja pristala da se lišim svog života. Da sratimo negde na novogodinu, novogodišnje praznike. Kako izgleda novogodišnje praznike u vašem domu? Kada smo se čuli, rekli ste mi da je vaša ćerka ovde sa... Da, došla mi je ćerka, zet i unuk koji obožavaju Beograd i koji kad dođu ovde kao da su u Hollywoodu, žive u Italiji. Tako da ću s njima da sedim kod kuće i da uživam, a ne da se lomatam po ovim restoranima koji su, svi su restorani puni,
ne zna se ko je više dao love, zašta. To je meni potpuno van. Ja sam volala da čekam nove godine, i to srpske nove godine, onda kad su bile zabranjene. Bilo je jedno vreme kad nije smela da se slavi srpska nova godina, onda smo mi rezervisali u Skadarli i neku kafanu i tu uživali. Treba uživati u životu. Nije nova godina... Šta je nova godina? Jeste zadovoljni zetom? Pa, meni je najvažnije da je moja ćerka srećna. Da, vi ste se udavali tri puta ste se razvodili. Uvek ste govorili da ste srećni razvedeni sada. Naravno, pa hvala Bogu. Obožavam sve moje muževe jer sam ih volela i to stalno govorim ženama, nemoj nikad da pričaš nešto loše sa ljudima sa kojima sam bila. Kako mogu da pričam loše o ljudima koje sam volela? Kako mogu da pričam loše o čoveku sa kojim sam iz ljubavi rodila svoje dete, koje volim najviše na svetu, prema tome. Mi mnogo grešimo. Krivica, ne postoji jedna krivica samo s jedne strane. Nego mi smo prvaci sveta da sve prebacujemo na druge. Svi su nam krivi, ali mi smo fantastični. Ja postoji neki savjet koji ste dali vaše ćerke u vezi ljubavi? Pa znaš šta, tako sam i vas pitala da mi je najdraže kad kaže presrećna sam što si mi ti mama, zahvalna sam Bogu što si mi ti mama. I sad kad sam se ja pojavila na Fashion Weeku i kada su svi portali objavili Ruška digla Srbiju na noge, onda je ona napisala i na italijanskom i prevela i posle na srpski. Presrećna sam što imam ovakvu mamu. Da, to je stvarno ljubav. Ona obožava što sam ja takva, što se oblačim kao što se oblačim, što imam frizuru kao što imam frizuru, nas dve menjamo garderobu kao što smo u istom fazonu. Ona kad dođe kod mene, reko buti kod lepe Ruške, otvore 24 sata, biraj šta ti treba. Tako da smo u super fazonu i ona je u stvari presrećna što sam ja to što jesam. Što nisam ona keva koja se žrtvovala, znaš, ona keva koja ceo svoj život upropastila da bi svom detetu omogućila da nešto uradi i koja kukaš za sve. Ja se nikad u životu nisam žrtvovala. Sve što sam radila, radila sam iz ljubavi. A šta kažete ovim današnjim pevačicama koje za svoju decu daju sve? Na televiziji, pa, baš ono kad se predstave kada kažu, dajemo sve, do zadnje pare. Daju sve, a ne daju ono što im je najvažnije. A to je vreme koje posvetiš svom detetu i ljubav. Jer kažem, ja sam najsrećnija, zamisli ti dete napiše poruku, zahvalna sam Bogu, što si mi ti majka i volim te onako kako si. Da, to je stvarno divno. Kad sam bila maneken, ona je bila presrećna, inače sam... Sad ću za Novu godinu se pojavim u seriji Državni udar na Novosadskoj televiziji se prikazuje, kažu da se jako gleda. Imam 4 epizode sam snimila, tako da sam postala i glumica, mada sam već bila glumica. Tako je, već ste bili u Mi smo anđeli film. Da, pojavili ste se u treća... Trebalo je da glumim kod Vanje Bulića u Lepo sela, Lepo gore. A sam pobegla sa snimanja, jer se nešto čekalo po 5 sati. To sam htela da vas pitam, da. Reko, Vanja, dokle ćemo ovo? Kaže, još sad, da, reko, idem ja samo do toaleta, uzmem taksi i izbrišem. Ali su me uzeli za ove... Je vam zamerio to? Ma jok, mi smo drugari, komšije on. Da, a pojavili ste se u filmu Mi nismo anđeli. To je bio treći deo. Mi nismo anđeli 3, da. Tako je. Jel pamtite neku anegdotu sa tog snimanja? Pa, meni je ceo život izazov. Kad me zvao reditelj, on se, kako se zašao, on nije mogao da mi oprosti što sam pobegla sa Lepa sela, Lepo gore. Reko, dođi, reko se, u stvari život je izazov. Kao što su me odzvali ti scenaristi iz Novog Sada i pitali me, biste vi hteli da igrate u našoj seriji koja se mnogo gleda. Igram groficu, a sin mi se oženio seljankom. I onda ja dolazim da vidim svoju snaju koja je seljanka, a u meni teče plava krv. Mnogo je bilo slatko, ja sam se od teksta izmislila i oni su prezadovoljni. Ja znam jednu anegdotu kad ste vi došli kod, ne znam tačno koji muž, da li drugi Crnogorac. Da. Kad ste došli kod njega u familiju, da li poznate njegovu familiju. Da. Kako su oni reagovali na vas, da, njegove tetke zapravo? Pa njegove tetke sve je našo ono, u neko selo kupilo Bogu iza leđa.
ja se spremila, doterala, zapalila cigara, Dejan viče samo Ružica, nemoj da pušiš, molim te. Ma rekao, ko te šiša? I sad on kaže, Anđel, ti se dopada moja Ružica? On kaže, pa mogu se oženiti neku poštenu djevojku, a ne kuru. Ali to je sve deo života. Imate specifičan stil oblačenja i govore se o tome otvoreno, da kupujete kod Kineza i tako dalje. Obožavam Kineze. Kada se Panda otvorila, to je čuvena priča, onaj gazda jednom dolazi, on me gleda ovako, kaže, ja tebe gleda, a ne razume. I onda imam tu zlatnu karticu, imam popust 30-40% uvijek, da, svaki put kad odem. Ali obožavam Kineze i obožavam te njihove. Kad god prolazim, reko, idem malo da se oraspoložim i uvek nađem nešto lepo i evo ovaj prsten. Svi me pitaju odakle ti ovaj božanstven prsten. Reko, 500 dinara kod Kineza. Mogla sam da kažem, to je naš briljanti, dijamanti. Nikada niste patili od toga da nosite skupocenu garderobu? Zato ovako dobro izgleda, nikako izgleda. Da. Jeste naplatili nekad tu popularnost televizijsku? S obzirom da ste bili stvarno jedna od najvećih zvijezda televizijskih 90-ih godina. Znači, nisam umela da naplatim. Ali sad je, mislim, došlo vreme da krećem da naplatim. Sad ću opet da budem fotomodel za ove moje Matisove. Saša i Marka, oni su fantastični. To je bilo fenomenalno. To je opet odjeknulo kao Ruška Jakić u modelima i onda kad je bio Fashion Week i sad na proleće opet pravimo tu kampanju i to je za mene sve izazov i uživam u svemu što radim. Vi pišete i knjigu, ako ste ne varam? Jel, najzad će ta moja knjiga čeka nešto da se dogodi, možda četvrta. Jel ima nekih naznaka da će biti u narednoj godini? Pošto vam se bliži kraju 2022. Biće sigurno, ali čekam da se još nešto dogodi u mom životu. Možda se pojavi i četvrti muž, nikad se ne zna. Izjavili ste da biste se udali za Putina? Nego šta, odmah. Ne bi morao ni da me pita. Kada bi se pojavio pred vama, šta biste mu rekli? On je moćan čovjek. Pored Ruške Jakić ne može da bude niko. Ali moćan ne u smislu razmišljanja današnjih devojka. Današnje devojke mora da ima zatamljen džip, mora da ima puno love, mora da ima kajle, sajle, dobre satove i mora da dobro plati njene usluge. To je za mene... Sve što sam radila u životu, radila sam iz ljubavi. Nikad nisam bila ničija ljubavnica. Sve su mogli da pišu o meni. I kako sam obučena i kako ovo i ono, ali nikad niko nije napisao da je Ruška bila nečija ljubavnica. Jer je to za ženu ponižavajuće. Umjesto koverta sa evrima, markama i čime, najlepše mi je kad mi neko ko me voli u torbicu za šminku, jer obožavam da se šminkom napišu rečenicu volim. Ja, bili ste jedna od najfatalnijih Beograđanki. Da, tad sam ušla u knjigu za Slobodana Savića sa Radio Beograda 2, kulturni urednik. Knjiga se zove Za njima su mnogi gubili glavu. Ali ja nisam bila svesna, za mene lepota nikad nije bila ulaznica za sreću, kao što i novac nikad nije bio ulaznica za sreću. Ja sam radila na sebi, želela sam da nešto postignem u životu i naravno postigla sam. Jel pamtite možda neko najbolje ili neko najlošije udvaranje? Pa znaš šta, pamtim samo lepe stvari. Sve što mi se događalo u životu, događalo mi se zato što sam ja to htela i zato što sam ja to volela. Nikada u životu nisam doživljavala ništa ružno, nikada nisam doživljavala kao što danas devojke doživljavaju, vidiš, tuče, silovanja, ovo. Živela sam u jednom... Presrećna sam što sam živjela u jednom vremenu kada je Beograd mirisao, disao i mirisao i na ljubav i na mod. I presrećna sam što sam se tad družila sa pravim muškarcima, sa Momom Kaporom, sa Gagom Nikolićem. Mi smo bili tandem drugari sa Aleksandrom Joksimovićem. To su bili neki dani koje nikad neću da zaboravim. Prema tome imala sam tu sreću da sam tu mladost provela sa tim ljudima
Za mene je važno, nije važno ni da je mnogo bogat, ni da je mnogo lep, ni da je mnogo mlad ili star. Važno je da ima duha i da bude intelektualan i da ume da voli, a što rekao Duško Radović, ako nađeš nekog ko ume da voli, nemoj da mu dozvoliš ništa drugo da radi. Zašto ste onda Slobodanu Peneziću rekli ne? Pa, rekla sam ne mnogim ljudima. Rekla sam ne mnogim ljudima. Da, ja sam njega osvojila jer sam bila klinka i nisam ni znala ko je. I on se javio telefonom, kaže ovde Krcun. Ma rekao, koji bre Krcun? I on došao politiku, ko ne vidim ko je ovo devojka koja meni spušta slušalicu. Boš misliti šta je u to vreme on bio. On je bio pravi jedan dasa. I kada dolazio je često u politiku, jedno me dovezao do kuće, a bio je pravi frajer. I onda je rekao, znaš šta Ruška, poljubio bi te, ali neću. Otpatit ću te, jer bi druženje sa mnom ti donelo mnogo lošeg. U stvari je rekao istinu. Tako, a to tih frajera više nema. Možda postoji, evo ga, Putin ili tako neko. Retki su. Da, da. Onaj ko može aparira Ruška Jakić. Pa da. Da, pre televizijske karijere bili ste u Bazaru, radili ste kao novinarka Bazara i urednica. Ja sam prvo počela kao sekretarica i tu sam završila 3 fakulteta. Tad je politika bila prava kuća. Onda sam napredovala, došla u Bazar. Onda sam prešla u La Anu i bila glavni urednik najtiražnijih. Ali dobro, bila je Jugoslavija je bila velika, imao je tiraž 400.000 primaraka i patim za tom Jugoslavijom, ne što se politike tiče, nego baš zbog toga druženja, zbog... Više sam bila u Zagrebu nego što sam bila u Knez Mihajlovoj ulici, onda smo se voleli, družili. Zove Saša Zalepugin sa Zagrebačke televizije, dođi u Dubrovnik, snimam nedeljno popodne, ostanemo po 5-6 dana. Voleli smo se i nekako smo se družili i to se izgubilo. Nažalost. Sad više se niko ni sa kim ne druži, niko... Nema te lepote. Da, evo kad smo već kod nove godine novogodišnjih praznika, jel sećate kako je izgledalo vaše detinjstvo? To je negde bilo, i Drugi svetski rat je tada, u to vreme bio, i kako je tada izgledalo na ulicama od Beograda, nije bilo toliko sadnih hrane. Često se govorilo da tada čokolada nije postojala. I tako te neke stvari, kao izobilje, to koje imamo danas. Pa znaš šta, ja sam odrasla u porodici u kojoj sam jela hleba, mast, alevu, papriku i jela proju i kačamak i kao što vidiš, živa sam, brava i ništa me, hvala Bogu, ne boli. To detinjstvo, u stvari sam najviše se družila sa svojim burazerom koji je bio stariji od mene. I sa kojim sam u stvari provela tu mladost, on me vodio prvi i na igranke i na ovo i uvek me, pošto mi majka bila mnogo stroga, onda sam morala sa burazerom da izađem. I bila sam u stvari muškarača, ko dete sam se samo pela po tuđim trešnjama i krala trešnje i zvonila na tuđa vrata. Kolena su mi uvek bila sva modra, sam se pela po nekim... Tako da sam odrasla u jednom super vremenu i pamtim to vreme kao lepo vreme. Hoću da ti kažem da lova nije sve. Da, zato danas mogu da kažem da mogu podjednako dobro da živim i sa 1000 dinara i sa 1000 evra. Sa 1000 dinara doći ću u svoj omiljeni kafić, popit ću kapućino, pušit ću moje cigarete skupe, a kod kuće ću da pojedem kačamak. Da, to je neko najlepše vreme sada. Da, lova u stvari nije ulaznica ni za bolji život, ni za srećan život, ni isto kao i lepota. I to je u stvari stalno moja poruka ovim mladim devojkama koje ulažu u te silikone, avione i to žele da pokažu. Jer vi kad ih vidite, ma nisu one krive, krivi su ovi s televizije što dopuštaju da one izgledaju tako. Ona dođe gola da bi pokazala koliko je uložila u svoje grudi, u svoje usta, u svoje ne znam šta. A u stvari taj višak silikona, manjak pameti i talenta, one misle da je to ulaznica za bolji život, ali to su zvezde padalice. Da. Uvek smo otvoreno govorili o dešavanjima na estradi. Ne znam koliko ste ispratili sad u poslednje vreme, glumica Anđelka Prpić trudna je sa svojim kumom.
strašno. I sad svi mediji pišu o tome. Ona je sad muža razvela i posle nekog vremena, to jeste, sad zatrudnila svojim kumom. Kad su novinari zvali, ona je rekla da nema komentar. Pa znaš šta? Kod nas je kumstvo, znaš, uvek se govorilo kum nije dugme. Kum ti je deo porodice i to je za mene nešto strašno. A prvo i ne znam koji, a pola ti koje ti se pojavljuju, ne znam ni imena, ni prezimena, ne znam. Ja u mojoj emisiji puštam muziku 90-ih, obožavam, koja se polako vraća. Bijelo dugme, Bebeka obožavam, onu njegovu pesmu, Laku noć svirači, Žuta ruža s Dunava. Onda puštam te stare, dobre pesme, a ove me ne zanimaju. Dobro, evo došli smo do kraja razgovora, bilo mi je jako drago što sam imao priliku pričam sa vama. I želim vam u novoj godini da napišete tu knjigu, da objavite tu knjigu. Ko zna šta se sve desi, postala sam maneken, fotomodel, potpisan ugovor sa ova dva momka, nastavljam seriju Državni udar. Emisija? Emisija traje 28 godina i gleda se. Meni se, a šta mi se desilo, moram ti kažem, baš sa ćerkom sam bila u jednom restoranu i prišla mi jedna žena, jao, kaže, divno je što sam vas srela, to bi Bog me poslao da svratim ovde. I onda mi je izgovorila jednu rečenicu koja mnogo znači, kaže, znate što, vi ste meni spasili život. I sad Ana je onako moja pogleda i ja kaže, bila sam na dnu svog života. Onda sam sela na krevet, imala sam punu šaku nekih lekova i tog trenutka sam upalila televizor, kako ništa nije slučajno. I bili ste vi sa rečenicom. Život je najveća dragocenost koju vam je Bog podario. Počela da citira, život nema reprizu. Nikad ne dozvolite da vam neko oduzme svoj život, jer Bog ima zadnju reč. Neka to bude posljednja poruka, Bog ima zadnju reč. I još jedna moja poruka, šta sam kroz život naučila? Naučila sam da ne dozvolim da mi u život uđe više niko ko će da me učini nesrećnom. Jer ja sam srećna žena i pružam osmeh, radost. Radujte se životu. Zaista život. Moja emisija ima reprizu, ali život ne. Ja mislim da ne postoji lepša odjava od ovih rečenica. A tebi želim da ideš mojim stopama i da za jedno 3-4 godine svi kažu pa to je Nemanja. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Ja se nadam da će tako biti i jedva čekam da izađe knjiga. Knjiga će da bude u stvari jedna vrsta moje autobiografije koja će da krene ovako. Upoznala sam mnogo ljudi, mada je prijatelja bilo malo. Bila sam gorda i slavna, bosa i gladna. Volela sam mnogo ljudi, a mene je volelo malo. Jer svi mislimo da ceo svet voli nas. Dovoljno je da volite sebe i onda će vas voleti i kosmos. Ja kažem da će ljubav spasti svet i ratove i sve ovo što nam se dešava. Ajde, neka moja poruka bude, samo volite se ljudi, osmehnite se životu. Život je najveća dragocenost. I život nema reprizu i živite danas kao da vam je poslednji dan. Uživajte. Idite kod Kineza, kupite sebi neku glupost, popite kapućino. Jer je tako malo potrebno da se bude srećan. Nemanja, hvala ti.